prijete mi da gledamo. To je bilo dobro. Evo, Tifo, što se znači? Mrtvo, ali sve nekoli tifos. Ne, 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 Šta misliš o ovoj grupi? Misliš? To oni ne javljaju grupu kao Stomarek, međutim to je Stomarek. To je velika greška, zabuda. Stomarek je potišao već s razom u kasno proleće. 93. u kasno proleće. Šta ja znam? Ko su članovi grupe? Članovi grupe Čili. To jest Čili je član naše grupe. Tako bolje rečeno. Nije. Ajde, baci se malo posao. Ja sam. Kao da zdravi, si šao i zapravo. Drugi član? Ja. Bić. Treći član. Oni. To je, on je upravo. Ajde ga zovem. Pa trša po mene. Ne, ovo je trša. Trša po mene. Ajde, smije kod mene, čaj mene. Ajde. A sad si govorio, ajde, idemo. Da mi krenete. Da krenete. Ajde, krenete. Ajde. Ajde, bić. Ajde. Tanjica ne javio u grupu, kaže da su ovo momci iz grupe Čili i da sviraju instrumental muziku, da je muzika malo ovako nije svirana ovde, ali da ovaj... I evo, već ste imali prilike na 15 minuta na Bini da vidite momke iz grupe Stomarke. I naravno, još jedna najava, grupa Stomarke, da kažemo i to da su momci iz grupe Čili, Čili koja je pobednik Beogradskog proleća 92, i Čili, momci znači Beđa solo gitara, Biće bas gitara i Trša bubnjevi. Izvode samo instrumenta. Uživajmo. Jači aplauz molim. A sada svi potvorite za aplauz. Thank you.
Koja je kompozicija bila ovo, to je obrada. Evo ja ću prva, Oda radosti. To Marke molim. Uživajmo ponovo u muziciranju. Thank you.
Kuzmic, nešto kažete za večeras? Što da kažem, lepo je sve, dobro, okej, tu je publika, malo smije se mi njih. Da.
rekoše Sarajevo. 100 marke za Sarajevo. Thank you.
radosti, pa i ode radosti uz muziku 160 miliona, pardon, 100 marke.